2014. je li tako, bila najuspešnija godina u istoriji komunalca što se tiče našeg poslovanja. Sada je to još lepše stvari da mogu da vam saopštine 2015. bila još uspešnija 2014. Dakle, najbolja naša godina u, evo, bit će u februaru 55 punih godina poslovanja. Dakle, godina koja je takođe obilovala investicijama, raznim kupovinama, dakle imali smo to i u 2014. i u 2015. ali 2015. izdvajam zbog, pre svega zbog, pored ostalog, jel tako, pored ostalih investicija, zbog početka radova i završetka jednog dela radova u parku Kale. Meni to mnogo znači, sada to neka ljudi tumače kome se kako sviđa, ali za nas je to veliki uspeh. Drago mi je da smo pokrenuli celu tu akciju. Još draže mi je da su se u to uključili i drugi, da će se možda u ovoj 2016. raditi i na sređivanju kule. Mi sigurno radimo na sređivanju ostalog onog zelenog prostora oko Kalea, oko kule. Zato smo izdvojili 10 miliona u programu za 2016. godinu. Dakle, jesu to naporni radovi, znate da smo radili nekoliko meseci, možda i punih 6, ali je i veliko zadovoljstvo kada se sve to na kraju završi. 2015. će takođe biti godina koja će biti završena, odnosno već je završena sa ostvarenom dobiti, što je nama već postalo nekako normalno, neka, da kažem, tradicija, neki kontinuitet, evo već 14-15 godina, što i sami znate nije slučaj u Srbiji. Retko je da od 700, skoro 700 lokalnih javnih preduzeća, pa i onih 35-6 koliko ima republičkih, retkost je da se posluje uspešno, da se ostvaruje dobit i to da traje u kontinuitetu koju mi imamo, uz sve investicije. Ja ih neću sve pominjati da ne gubimo puno vremena, ali je u prošloj godini sveukupno bilo 38 miliona potrošeno za investicije. Ono što je važnije, to su oni kontejneri koji su prvo stigli, dakle to je obnavljanje i zanavljanje kontejnera svake godine, negde 100-120 se kupuje svake godine. Normalno, zanavljanje mehanizacije, u ovoj toj 2015. godini smo imali kupovinu dva autosmećara, što je, kažem, opet veliki uspeh, bar za nas. Najzad smo postavili rasledne vitrine na onom prostoru za bezbednu prodaju mleka i mlečnih proizvoda. Uz ostale, uz onu investiciju na Kaleo, je tako, 10 miliona, i uz ostale sitne investicije, dakle, to je negde oko 38 miliona, tako je se završila ta prethodna godina, uz dobit koju u ovom trenutku ne znam kolika će biti, da li 15, 16 miliona, ali sigurno preko 10 miliona, opet neka dvocifrena dobit. Mora se konstatovati, ja to sa velikim zadovoljstvom i radim, da nam je 2015. bila najuspešnija do sad, vrlo uspešna godina.